I znam se ljudi naši navikli i znači ovo ništa neće biti nego only stop motion sam ubacio ovaj klip da vas pitam da vam se sviđaju stop motioni i da za ovaj stop motion koji ste upravo sad videli je trebalo da vezme slike i oko pa 20 minuta nisam gledao. I pa to sam radio sa novim Legom, meni se mnogo sviđa i to sve radim preko filmova. I to ću da spojim ovaj video i onaj drugi. Inače to je bilo to za ovaj stop motion i ovo sam sviđao klipu. Ćao.